dragi prijatelji, ja sam Jelena. Danas ćemo zajedno posjetiti jednu pijacu organske hrane u Pekingu, da zajedno vidimo šta ima ovdje. 老板你好，给我们介绍一下这个有都有什么食品和这个食品的来源呗？这是广西的米粉。哦，广西的。对，广西的啊。Ovo je iz provincije Guangxi, to je na južnom delu Kine. 嗯，你看这是河北的，嗯，这是河北的，嗯，这是湖南的。这个是什么呀？这是菜籽油。菜籽油，对，对，物理 od the povrća. 在我们体系下的话，最基本的要求就是没有农药化肥的这个，就是按照生态有机的方式来种。嗯嗯。这市集上也有一些就是京津冀的小那个小农户，他们到我们来摆摊儿。对，那这些东西吃了以后，是不是对人的健康也会相对好一些？嗯。你像鸡蛋没有抗生素吧，对吧？嗯。猪肉也没有抗生素吧，没有这残留吧？ 像这些产品里面都没有农药残留的话，那你身体里面不就是干净？嗯，对。好，谢谢。I pre shoppinga na ovoj pijaci nemojte zaboraviti tri stvari, odnosno sve ove su torbe za shopping i ukoliko ste zaboravili, možete da koristite i torbe ovde, jer svi su posjetioci poneli ovde. 你好，给我们介绍一下这个叫煎饼是吗？这个是多业 zapravo specialitet iz grada Tianjin. Mogu da kažem sve materijal ovde su organska, pa na primer jaja su organska jaja i različitih kao zeleni luk, povrća, zelena salata, kao i pirinča, kao i zeleni soj, sve su organske, pa to je veoma dobro za ljudsko zdravlje. 这个煎饼多少钱一个呀？25。Košta 25 juana, to je oko, mislim, 3 dolara. Relativno je skuplje, ali mislim, to vredi. 再问一下。Baš je dobar miris, moram da probam kad završava moj posao. I ovdje se prodaje ovaj kineski tofu, također to je veoma popularna hrana u Srbiji. Nihao, nihao. Gdje vam ješao ješao za mene ješao ješao ješao. Hvala. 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 I ovdje je soja sos. Ovdje se piše napravljena je u 9. novembru i mora da se završava napitak pijanje u roku od 2 dana. Znači ovo nema ništa kao dodavanja. To je sve prirodni. Veoma je zdravo. Ovo je 12. Ovaj tofu košta 12 juana, to je oko malo više od 1 dolar. Hoću da kupujem za čerku. Gdje vam jedan kvar. Ti što je što je što je rije? Sarajevo. Hvala, hvala, hvala. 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 Hvala, hvala. Ovdje možemo da vidimo različitih zelenih povrća. Sve su zelene. povrća，zelena povrća，上海青，这我闺女最爱吃这个，这多少钱？这18一斤。给我来点，给我来点。来。Sve ove košta 30 juana. 给我们介绍一下这个种的这个菜有什么特点呀？有什么优点呀？我们种的菜就是不用那个化肥，也不用农药，自己堆肥种。苹果也都是有机的。哦，对。 Ne, nije baš lepa jabuka, ali je baš organska jabuka. Organsko uzgajanje ne koristi hemijsko čupljivo, pesticide ni regulatore biljaka, već se koristi zdravo zemljište, a protiv štetočina se uzgajivači bore prirodnim sredstvima. Prema statističkim podacima, emitovanje gasova staklene bašte u prehrambenoj industriji čini 26% ukupne količine. Dakle, smanjenje emitovanja ugljen dioksida upravo u ovoj industriji predstavlja najveći izazov u ostvarenju ugljenične neutralnosti.
Prema statističkim podacima, prosečna temperatura na planeti se od 1900. Povećala za 1 stepen do 2020. godine. A gustina gasova staklene bašte je najviša ikada, dok se trend porasta nastavlja i u 2021. godini. U prvoj polovini jula ove godine površina leda na Arktiku je na najnižem nivou. Od 2015. do 2019. brzina topljenja leda u Severnoj Americi se udvostručila u odnosu na početak 21. veka. Visina mora se podigla za 4,4 mm od 2013. do 2021. što čini dva puta od toka u period od 1993. do 2002. godine. I ja sam danas donela i svoju torbu za shopping i u ovom načinu ja sam smanjila i količenje plastičnih kesa, što je izvor gasova staklene bašte.